Atanas Kostov. To ti kažem. Počeo je da prati vaš kanal. A Nice, man. što si isključio live? Nisam isključio live. Evo, završio se. Ni, pet, nemaš live, ne. Nemamo, kažeš. Piši sad. Gdje je radi? U crveno na tačkicu stoji. Aj, 3 minuta, pre 3 minuta mi treba da je opet. Hvala radi, a? Onaj live ti se završio, Niko. Sad ti 25 minuta. Kako si ti izdržao, sad ti 25 minuta. Evo ga rad. Vam vidjeti ću, ne znam. Ali drugi live ima isti. Puku 100% sad. Isti. Nije pukao. Šta radiš ti, Marko, staj? Vidješ se... Tebi bolje da nisi mi izlažiš pubaga. A čačkao, ne, što sam pa. Čačkao, znaš šta sam čačkao? Probao sam da povećam bit rate. Bravo, to nisam vidio. FPS je dino što sam menio. Šta? FPS je dino što sam menio. Ka? Pa vrati je stari FPS. Pa na 3S mi stoji je. Bit rate. Marko, imaš komentar. Zdravo brate, neki je. Atanas Kosto. A taj mi se subscribe. Marko, vidiš komentar. Zdravo brate. Atanas Kosto. Ko gleda to live? Zdravo. Ko gleda to live, čuo sam. Ja. Sjušan. Ja sam odavno. Kako se zoveš, Marko 685? Ja se zovem Marko 980. To je prvo stavio. Marko, gde? Invite. Mali ping chat su 90. Mali ping chat su 90. Ti će mi pičku. Master Andrej. Ko? A najbolje bio pomogajski. Bolje. Sad, ja mislim da neće da prikidu. Ne, bi trebalo da prikida sad, ja. Šta će bilo? Ko, live? Evo, već za bo. Vratio se vam. Ti bo cijelo u game, Marko. Pa ne, šta je ovo, Bad Wars? Ne. Znaš ti igramo Star Wars? Ajde ska... Pa ja, čekaj ovo. Ja, ovdje da igram. Ping mi, chat su osnovi za... Ja, ovdje čiča forte da igram. Marko, gas je live, ulazi tu Fortnite, cipamo mi jedno i jedno. Ili su manji bitre tam 800 ljudi u Fortnite. What the fuck, kako bi rašao ovaj pogoj? Ijaaa! Šta je bilo? Ma šta je bilo, jedan ti pingi, familiju. A, do restartu. Internet. Gasi, Marko, taj. Ja,
Gledaj, jel? Gasi taj Minecraft. I stream ugasi. Sad i pa si sad stream. Uđemo lijepo forte se zajebamo mali odu. U shop sa semenicom. Ajde brilu PUBG, net. Pogledaj koliko mi treba stream sad. Sat, ukupno sve, oba oko sat 50 minuta. A ovaj sat? 15 minuta, još 5 minuta. Čekaj. Stani da uđem na telefon. Dosadan taj Minecraft, vidite. Proti gore, lepo što radi PUBG. Aha. Završio si ga, Marko? Šta? A ne, nisi. Lepo ti radi. Koliko? Evo za bo. 5 minuta. To je to pola sata. To je to. Evo me Marko u Yartex. Evo će zes vidi. Mina. Je Mina. Evo mi u Skywars. Kad će bio startu? Za čas. Uđu parti. Ajde sad idi da igramo. Ajde još jedan Skywars solo se zagramo. Ušto malo privrati, nemamo da će bilo sigurno. Marko. Sam je ping 28. Tebi ga nema ovaj live što si malo prisnimo. Sad će pa. Ja ću tepam forte to. Ja ću prosto. Ja završu moj jad. Gdje će ideš? Mislim ću igram još live, ću cijelo da igram. Šta? Je boto 3 playera od Vars, ovako će. Čekaj, si igram što? Na Vars 2, 0, 0, sad će valjda bude 3 playera. Gdje, gdje sad? Si igram Bad Vars 7. Da, dubla si igra, to je to. Mada ne igra, ja ne pravim, ti pravi, kako se zove, zaštitu za kraj. Pa gdje si bira tim? Team Blue, Team Blue, play, play. Ljubit ću se. Pa pišu Team Blue. Sad smanji, ne treba čuješ igricu. Zašto ne treba? Pa mnogo ti se čuje. Daj bre ja da skupim da bridžam bre do dijamanti, ti igraš Bad Advance, ja ti daj sam gold, drži. Brate, kupiš drvo sa gold. Pa si zaboravio. Evo ti gold. Čekaj. Evo ti metal. Ne. Gdje imaš on? Blokovi, un. Gdje imaš ja? Gdje su dijamanti ovam? Kada će da bridžu? To je onako već mi se ne prisu. Da vidimo se. Ja dobri, ja do dijamanti, jem jedan dio. Dva dija. Ko buniš ili krat? Buniš igra Minecraft, realno, ne znam što, davno mi nis igra. Drži gold, evo ti ovdje. Sad ćemo što imamo odbredio. Idem, idem. Već napadaju mamu i mamu. Odakle? Aha, odavde su. Avde. Jes, jes, odavde su. Nabuđao sam Iron Forge. Dao. Daj dim dimu ništim krevetom ima. Drži ovo. Koje da drži? Sve. Da ne izgubim čisto ono da ih napadne. I izgasi. Pa, kupio sam strela.
Završio si nostro, ve. Čuti, čuti, čuti. Možim slavim. A, vunu samo imaju. Nemaju krevet. Evo prem. Evo prem. Ali umro se sve, pujeve ti mater. Mislim, malo blokuj se vrati. Nula grej, to je to. Odu po dijamanti, nisu ovaj da ovi izbriđili. To je to, brate, nam ovo laka runda, veruj. Ovo je lagani vin. Gdje je Stefan? Stefan, jesi tu? Kaj štenjeć. Sad buildaj mnogo vuno, mnogo vuno se vrlo. Još jedan dijamant mi treba samo. Brati, još malo emeraldi, još i on... Bad defense za me dađe. Ja se nisam malo se svetim odpriče. I njega jedan sivi. Ili beli. Gde za meni u tekstu? Gde za meni u teksturu, familiji? E, si ti došao kod nas? Ili si ti izgubio? Oh. E, Marko, sad se možeš buriš već. Ja ti vura, drži. E? Ma šta će vura? Ne buduješ od peć, e. Stefane. Koliko šta 12 gold ringlets? 12 gold ringlets, dobro. Malo promenili, bro, sve. Šta je s ovu arenu, e? Vratili oni častoj. Oni kao zlatno oružje. U jednu kuću dva časa sam tako našao. Stefan upadio ovo, meni Marko mnogo zanimljivo. A je vi Fortnite. A brate šta, mislim ono meni radi, a ne ovo Marko. Zanimljivo mu igra na 100 FPS. Ne mogu to igrati. A, 12 golda, skuplje. Za dva. Sad će budu mojaš pitać. Za koliko bi ću ti sad prodao ovu moju mehaničku tostru? Za 5000. Za 3 i 5. Za 4. Tako ne, za 3 i 5, za 3 i 5, za 3 i 5. Što će je prodaš? Planir. Zašto? Da kupim našto bolje. Pa dobro, ti si onda u plus. Budala. Ujebem te usta, skupljaš. Skupljaš, a... Skupljaš. Ujebem te usta, gara. Da li ima emeralde? Ne. Nikako. Da li su skupljaš za bol? Da li su nešto pitiš, čekaj mi koliko što nešto pitiš. Sve dijamante što imaš daj mi. Ej, jebe. Dobro, hvalim da snijem. Imam osjećaj da će bude bude pot. A, radi live lepo. Ne mogu, igra. Posu. Nemoj ti da mi diraš dijamante. Imam 5, čekaj, upgrade. 6 mi treba, jao, sad će moja mera ide. Marko, koji smo mi tim? Plavi. Ostali smo mi zeleni. I beli. Sad će se mi stekamo, ne brini. Sad će, mislim, ja stekam, ti će. Ti ćeš posle mene. Beš sad malo ja se stekam. Ali da... Sad će imamo kako radi pećica. I nemoj diraš dijamant. Da bi... Uuu, nema ti pinkove. Pa i samo čuvaj. Stekova nisam, imaš Iron Mač. Emerald prvi. Uff. Pa ću da bacim on... Pobjetu. Šest Emeralda skupio. Kako mi krivo što ono nisam snimao. Loš bi trade bio. Šta ga ukri?
Koliko sam nas skupo, Marka? Preko koji program se snimaš? Sad nijedan. A, ovako, obično. O, best. Nemoj da mi diraš ovo. Imam da vidim dijamanti da ne pokupe drugi. Nemoj da staješ onda, pošto si sad stvari imam. Prvo ja si stakam dija, pa si ti stakam. Moro palim snimanje. O, best. 24 načalno. Marko, meni ima igrica. Imam 4. Uuu, ovdje i White. Ovi igraju Apo Space. Ovi, ali brate, mi će budemo opasno ste koni. Imam za mač sad. Koliko mi treba? U stvari, će nabuđimo sharpness. A? Da se pripremimo mi opasno. Kako se ja stekam? Kako se ja stekam sad? Evo. Gdje si uzu dimanti? Ovdje na ostrovo. Na čije ostrovo? Daleko sebi. Si uzuo dijamanti ili? Ako si uzuo dijamanti, obojicu nas možeš tako još jebote, to zajedničko. Ako si uzuo... Imam 11 dijamanta. Daj mi sve. Da nas nabučim. Daj Marko, to se koristi za upgrade-ine jer da... Imam 22 zlata. Marko, će da ti dam copyright. Pusim jako pesmu. Jesam ti falila. Aha. Daj 2 zlata, on ti ću. Vjeti. Čekaj. Onda ću krenut tam pesmu, pa se jesam prijem za copyright. I ću... Marko, daj mi sve dijamante. Jaaa, ću da nas tekom sad. Da li da nabuđim veću pesicu, dovoljno, možete se tekom. Još 2 dijamanta mi treba, znaš kakav armor si imam? Alik! Jaaa, haker. No, noži se u kurac, jelim se. Haker jebote. Paj si. Ja ne mogu da snijem kada pričam s vama. Beš, beš, beš. Sam mogu. Znaj. Fajte ga, fajte ga, fajte ga! Nisam vidio koliko HP-a imam. Ubio si ga 100%. Jasno, jas. Kupi zlatne jabuke za gold. Za gold. Aj jebote, kurači igrica, hakeri i sve ti jebim. Pa šta mi ježi, ću da neću zna. Bra. Dakle došli nam će oni. Nemam strele, fuck. A šta da idem da ih rašamo? Marko, si živ? Jes. Da mamo ići. E. Budi, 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 budi. E, jebi. Nije vas. Čekaj. Sad ću palimo. Jebot. Skajvar su palio. A, gdje sam upalio zas? Ništa ne ima. 20 playing. No ja kliknem ima 3. Ne, ne, ima 3 sad. Ajde prvi bad bar zimu. A ve? Ej, jao.
Uđi u plavi. Marko, ko je ovo? Uđi u garen. Ja sam zbrojio da lajš cijeli. Kako sam gdje ja to? 22 minuta nam trajao game. Ho? 22 minuta nam trajao game. Opa, FIFA! Radi li live, lepo? Nemam pojma. Perfektno. Čekaj, opet išao. Čujem, od zone jebot. Sam znao. Drži gol, peće. Drži. U, žuti već idu na dijamant. Aha, sad smo ga najbolji. Buildi brzo bad defense. Trebam još jedan. Buildi ka nama. Gdje na niko? Kako mi bio? Jebute, kako te ubio? Ne zajebavaš? Što ne reče da te ubio? Što si rekao, I'm dead? Ja rekao, zajebava se. Ne zaje... Moro uništimo žuti. Ko ne uništimo žuti... Aaaa, kurat, kupili sami blokove. Lidze, lidze, crveni! Epa, jedno. Uborio sam jedno. Si živ? Uništili nam jaj. Uništili nam jaj. Ti si vrtan? Ne budal, mrt. Gledaj čiču kako igraš, teleporti se sa kompisac. Mene vidi, on je nego. Dođi. Ajmo čuka. Dođi. A, ovo kao bi poveđao, malen klip neki. Kako nisi dobio fall? A neću da igram, hakeri! Ajde, legin, ajde. Ne mogu se nervirati. Idi ti mako. Ti mako. Stream uživo je offline. Ne znam mi od kada, sad sam ušao provjerim. Ne, piši da live. Sad će im otpić, ne pišao od offline. Mora sad brže malo, čim skupim četiri. Sasvim, evo ga, online, online. Ona mi piši da live. Ja sad ću bude offline. Onako radi, znaš? Sad za bo. Sad za bo, brate. Ono, skroz za bo. Halo. E, dođi Marko! Ubio sam jednog, ali uništili nam jaj. Ja nemam blokov. Bravo Marko. Ja nemam ništa blokov, ali uništili nam jaj. Ja nema, znaš? Nemao što da lamiš. Čekaj! Evo ga. Ovaj ima hit! I ja sam on hit! Mora ga rešiti, mora rešiti to! Mamu ti jebe mi igriću! Aj, ja sam on, aj opet. A? Ajde.
Team... Blue, brate, i buildi sad bad defense, koji ti pove? Jebote, nisam ti gori da uzim ovo. Team Green smo, znači. Tri mapa, Aqua, Aqua. Ko je? Mrš. Restart, jebo. Bili smo Team Green i ti si znači. Ja igram samo u timu, a bolim, brate. Bolim samo, brate, brate. E, puku ti se. Puku ti se. Što će ne završiš? A?